Deveti po redu Medimus, međunarodni festival rane muzike, jedan je od najznačajnijih kulturnih manifestacija iz oblasti muzike u ovom delu Evrope. On će se održati u Prizrenu, u atriumu crkve Svetog Spasa iz 14. veka, poslednjeg vikenda u avgustu, odnosno 31. avgusta i 1. septembra. Prvog dana festivala publici će se predstaviti ansambl Medimus, koga svake godine čine različiti umetnici koji program stvaraju svega par dana pred početak festivala. Inspirisani ambijentom kojim su okruženi. Znači, dođu tamo i tamo stvaraju. Šta će još publika moći da čuje? Reći će mi Bojan Babić, direktor ovog festivala. Dobar dan. Dobar dan. Vrlo interesantan festival i po sadržaju i po mestu, pa da počnemo od sadržaja. Dakle, šta publika ova dva dana će moći da čuje? Kad kažemo rana muzika, mislimo na srednjovekovnu muziku. Mislimo na srednjovekovnu muziku pre svega, mada tu ima upliva i s jedne i s druge strane, pogotovo iz tog perioda pomalo renesanse, ali ovaj prvi dan ove godine će u svakom slučaju imati ansamble iz Švajcarske, Italije, Mađarske, imat ćemo naš mešoviti ansambl Medimus koji je sastavljen od nekih naših umetnika i ovako dosta poznatih. Ko što ste već rekli, prvi dan gostuje, bit će na repertuaru ansambl Medimus i ansambl Rubens Rosac iz Švajcarske, a drugi dan imamo ansambl muzika Profana iz Mađarske i muzika Kamerata iz Italije. Znači, bit će veoma bogat program i veoma interesantan i verujem da će gosti biti zadovoljni svakako. A samo nešto nam kažite o toj ranoj muzici, pošto evo recimo mi laici znamo za onaj ansambl Renesans koji postoji decenijama, ili pravo da vam kažem, ne bi znao ni za neki drugi. Pa, ali ta muzika postoji i koliko vidim i u drugim državama i negde. Tako je. U drugim državama je, ajde da kažemo, znatnije razvijena, zato što postoje mnogo više tragova uopšte u istoriji, o muzici, o svemu. Kod nas je to vrlo malo, nažalost, ostalo zabeleženo, ajde recimo da možda sve ti neki tragovi te rane muzike mogu biti napisane nekoliko stranica, nažalost, pričamo o svetovnoj muzici, a to je poenta u suštini ovog festivala. Eto, recimo, tim tragovima smo i mi kao osnivači tog festivala našli da se spominje Dragan Prizrenac, koji je još u srednjem veku svirao na dvoru cara Dušana i bio gost na Dubrovačkim trgovima. I to nas je nekako postao koji je bila inspiracija da osnovimo festival u gradu Prizrenu, gde je i Dragan je tako živeo i radio, tako kažem, i to je, ajde da kažemo, mali trag onoga što je nekad bilo, nažalost, a na zapadu i naravno i u drugim, da kažemo, meridijanima je ta srednjovekovna muzika malo prilično više razvijena i više postoje zapisa i tragova toga. A sad nam prvo objasni kako vi organizujete u Prizrenu ovaj festival. Prvo, koji je po redu ovaj festival? Ovo je po redu deveti festival. Dobro. Kako to izgleda? Pa da se predstavim, mi smo u suštini, ja predstavim Društvo prijatelja manastira Svetih Arhangela, koji pored Doma kulture Gračanica organizuje ovaj festival. Pa nekako sad već deveti festival, to se lako organizuje, već to rutinski ide, a pretpostavljam da me pitate zbog okolnosti u kojima se sve dešava. Pa da, pitam vas, je li to u kontaktu sa prizrenskim vlastima i gradonačelnikom? Pa, dva, koliko tamo Srba ima, sem onih učenika u školi. Tako je. Je li tako? Malo ih je, bio sam pre dve godine. Ko dolazi, kakva je publika, to malo nam to pojavi. Festival je otvorenog tipa, naravno. Muzika, umetnost je otvorena za sve i to je naš moto kroz sve ovo što radimo. Kao što ste rekli, u pravu ste, vrlo malo Srba ima u samom Prizrenu, možda 15-ak, 20-ak, plus učenika i profesora bogoslovije. Mi naravno sve to radimo pod blagoslovom episkopa Raško-Prizrenskog, jer se sam festival održava u atriumu Crkve Svetog Spasa, koja je tu dominirana nad Prizrenom na jednom lepom mestu,
A publika, publika dole sa svih strana, mogu već da imamo publike i u lokalne publike, sve više pričamo iz, ako pričamo o Albancima, o drugim nacionalnostima, imamo dosta ljudi koji iz naših enklava dolaze, ima dosta ljudi koji dolaze iz centralne Srbije, organizovan ima nekoliko autobusa koji kreću iz Novog Sada, iz Beograda, a nije samo mesto, već i kvalitet. Godina smo uspeli da podignemo muzički kvalitet na taj nivo da je bukvalno interesantno svima i da praktično svi prepoznaju otprilike na taj festival kao nešto što treba videti i čuti. A šta je ovo značilo da oni izvode muziku koju, kako da kažem, komponuju u ambijentu u kome se nalaze dan, dva pred, ako sam dobro razumio, ili nisam. Tako je, pričamo o ansambl Medimusu, da, koji svake godine menja sastav. Predvodnik, a ujedno i umetnički direktor ansambla je Darko Karajić, profesor na Akademiji muzičke umetnosti u Beogradu. I on je selektor, prilike svake godine menjaju se, menjaju se učesnici tog ansambla, tako da se na licu mesta dođu neki dan ranije i oni vežbaju u tom ambijentu, budu smešteni u manastiru Sveti Arhangel, to je posebna priča, i onda u tom ambijentu koji je baš srednjovekovni, verovatno su ispirisani više nego što bi bili, i tako nastaje otprilike ta neka muzika. To su neke numere koje su ranije stvorene, ali verovatno sa nekim novim aranžmanom, novim inspiracijama i tako dalje. A to je u principu svetovna muzika, to je ona muzika koja je u ono vreme zabavljala vlastelu i narod. Pa vidite da Prizren je grad koji otprilike ima nekih tih od 1200 i neke godine do, ajde kažemo, tog 13. do nekog 15. veka, stabilnu nemanjičku vlast, skoro 200 godine. Mnogi su zapadne, ajde kažemo, italijanske, dubrovačke kolonije bile u Prizrenu. Prizren je bio trgovačko mesto i možete zamisliti da je tu bilo ne samo duhovne, otprilike duhovnog života koji je impozantan, koji mi svi znamo, da ti je bilo nekog svetovnog života, i to je ono što mi pokušamo da uhvatimo neke niti, a ljudi osjećaju tu energiju i to funkcioniš. Sad je prirodno da vas pitam, je li bilo nekih problema? Hvala Bogu nije. Svih ovih 9 godina? Hvala Bogu nije. Možda tehničkih problema koje smo rešavali. Ne mislim na te probleme. U kontekstu onoga što sve dešava na Kosovu, mi smo jedno od ajde kažemo od pozitivnih informacija koje dolaze od dosta. Nikad vam nije neko rekao od nekih ekstremista? Ja opet kažem, hvala Bogu, nije. Čak imam, ajde kažem, ne mogu, ne možem, s tim ljudima morate sređivati, sa policijom morate najaviti, jer tako te skupne koje obezbeđenje treba da postoji, izlaze nam u susret, tako da sve funkcioniše kako treba, nadam se da će tako i ostati. A odnos sa opštinskim vlastima, odnosno gradskim vlastima? Pa znate šta, mi smo par puta imali... Njima to sigurno prija što to postoji. Svakako, Prizren je turističko mesto, njima svakako prija, mi smo par puta imali nekih kontakata, ajde kažemo pozitivnih, nismo i se nešto pogzna kako obraćali za pomoć, jer nas podržava i Ministarstvo za kulturu Republike Srbije, Kancelarija za Kosovo i Metohiju, Telekom Srbije, tako da mi u suštini jednostavno stvarno nismo, ne možemo da kažemo da smo imali kakvih problema, naprotiv, sve se to duže u nekoj tolerantnoj atmosferi, hvala Bogu, kažem, i to je jedna od lepih vesti. Zbog onih koji nas gledaju, a nisu nikad bili u Prizrenu, kažite nam, njima, kažite šta još mogu da vide u Prizrenu osim ovog festivala, ako odluče da dođe? Pa, Prizren je stvarno jedan poseban grad, ne zato što sam ja iz Prizrena, nego što stvarno ljudi koji, ima mnogo ljudi koje je došlo, videlo, znači, mnogo toga. Prizren je grad koji ima energiju, koji ima atmosferu, koji ima mnogo istorijskih spomenika, i velika je tu i srpska baština, mnogo crkva, manastira u Prizrenu, u okolini. Treba videti sve to, treba videti Metohiju i upoznati taj deo osmanske kulture, koja isto tako nije mala, tako da Prizren je stvarno jedna destinacija u ovom delu, ajde da kažem, regiona koja je među poljima. A ja sam bio pre 2 godine, sređena je oko Bistrice, obala. Sve je lepo i prijatno boraviti u gradu i može se funkcionisati i bez, ja se nadam, da sad nije bilo problema, nam se neće biti, tako da su svi pozvani da budu naši gosti. Uprkos malom broju Srba, video sam natpise i na srpskom.
albanskom, srpskom, čak i turskom. Da, a i može se čuti dosta srpskog, da kažem, govore po jedan deo zajednice, te koji žive u Prizrenu je muslimanskog porekla, koji materin jezik srpski, tako da srpski se čuje, govori se, koristi se, tako da je to lepa stvar. Hvala vam. Hvala vama.